Naša Palanaška gimnazija izabrana je za jednu od 30 škola iz Srbije koje će učestvovati u programu Super škole. Šta je program Super škole? Kako će se on sprovoditi u našoj Palanačkoj gimnaziji? Ko ovaj program finansira? Kako će sve to izgledati? Ovog jutra ja razgovaram sa Violetom Stanković, profesorkom engleskog jezika u Palanačkoj gimnaziji i jednom od učesnica ovog projekta i programa. Violeta, dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Htela sam da kažem se ovdje jedan put. Po ovom ledenom jutru ovdje kod vas je toplo, lepo i prijetno i drago mi da govorimo o obrazovanju i o našoj divnoj gimnaziji koja je sada zvanično dobila status super škole i treba to malo da izreklamiramo i da objasnimo gledaocima o čemu se radi. Što je zapravo super škola? Da, sada je super škola. Super škola je u stvari deo projekta, evo ja ću da pročitam, zato i gledam dole, koji su finansirali Evropska unija i Nemačko ministarstvo za ekonomski razvoj. I iza toga stoji, što kaže u našoj Srbiji, RAJKO, to je skraćenica od Regional Youth Cooperation Office, pa pošto se piše RICO, onda smo mi to odmah volimo da posrbimo i da kažemo RAJKO. A cilj cele te organizacije, svrha programa je, sad ću baš da pročitam od slova do slova, da podrži proces pomirenja, izgradnje mira, kao i proces interkulturalnog učenja i dijaloga između škola, učenika i učenica i njihovih zajednica sa teritorije Zapadnog Balkana. Mislim, to sam pročitala da bude onako jasno, sad ću da pričam. A sad ćemo da pričamo ćemo zapravo da praktično kako će to izgledati. Palanačka gimnazija je jedna od 30 škola koja je uključena u projekat, a samo da kažemo da ih je 100 ukupno u čitom tom sistemu. U zemljama Zapadnog Balkana, pa mogu i da pobrojim zemlje, znači Srbija, Makedonija, Kosovo, Albanija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Tad Kosovo je tu se smatra kao jedna posebna, ali zaista ovo je totalno van neke političke priče, akcenat je na interkulturalnim sadržajima i kaže na pomirenju, ali nisu se mladi svađali, ali svejedno na pomirenju raznovrsnosti i različitosti. Jer što bi Englezi, ja ipak gledam engleski, rekli da je bogatstvo u raznovrsnosti ili različitosti, to jeste ideja, da se sretnu mladi sa područja koji su sasvim drugačiji, a opet slični i bliski. Kako je počela cela priča? Pre par godina smo mi konkurisali u projektu Parlament mladih Sava, gde se okupljaju mladi sa teritorije sliva reke Sava. Sad, mi nismo, Palanka nije sliv Sava, ali sticajem nesrećnih okolnosti mi smo bili poplavljeno područje godinu dana pre toga i onda su nas prepoznali kao neko ko bi mogao da priča o uticaju reke, o borbi sa poplavama, našim iskustvima. Mi smo konkurisali za taj projekat, bili pozvani da gostujemo u Hrvatskoj tog puta i tu negde počinju prve veze naše škole sa drugim školama van Srbije. Onda su nas kolege iz gimnazije Ivan Goran Kovačić, Kiseljak kod Sarajeva, ovi stari gledalci znaju, čuli su za Kiseljak, setili su nas se i pozvali da im budemo partnerska škola, jer sistem funkcioniše tako da škole koje su se registrovale i koje žele da dobiju status super škole, da uđu u taj projekat, biraju sebi partnere. Oni su nas preduhitrili i prvo nas pozvali da li bismo mi želili sa njima da sarađujemo i naš projekat je zaista dobar, zato smo i prošli, mislim, sigurna sam u stvari da je bilo 150 projekata, a mi smo ušli u tih 30. U prvom trenutku smo bili zlatna rezerva, pa smo malo svi bili razočarani, ali eto, ipak su prepoznali kvalitet i projekat se zove Pojedinačno smo kapi, zajedno smo izvor, što samo po sebi govori šta hoćemo da kažemo, da sami ne možemo da opstanemo, možda možemo, ali nije to lepota življenja. Tako da oni imaju svoj izvor Kiseljak, mi imamo svoj izvor Kiseljak i to je ta zajednička nit, zajednička nota, tako da će ceo program biti baziran na vodi, na značaju vode za život, na vodi koja spaja sve nas, a naročito mlade,
planirane su dve razmene. Prvo će oni doći kod nas u goste, ja mislim u aprilu, još nije precizan datum određen, i ne mogu dođu svi, doći će 10-12 učenika i dve koleginice ili tri koleginice, to sad neki detalji, i mi onda imamo plan da ih upoznamo sa Kiseljakom pre svega i sa samom fabrikom, da širimo ideju zdrave vode, pića zdravog, da širimo ideju recikliranja ambalaže plastične u kojoj se ta voda pakuje. Onda imam kulturni deo, čisto kulturni, kulturni kulturološki, da ih upoznamo sa istorijom i kulturom, običajima naše kraja, da ih odvedemo do Topole, smatramo da je to najbliža destinacija vezana direktno za razvoj našeg društva, da odemo do nekog etno sela, mada svako naše selo je etno selo, da priredimo bar jedno veče druženje uz tradicionalnu hranu, muziku, da uključimo kancelariju za mlade koja sarađuje sa našom školom, ili mi sa njima sve jedno, da napravimo više tribina, okruglih stolova, da na licu mesta napravimo prezentacije, odnosno projekte. Biće tu i dosta spontanog dela, jer kad se sa mladima nikad ne znate šta će još da bude uključeno. Planiramo da posetimo ustanovu za decu sa posebnim potrebama, odnosno ne samo decu, nego i odrasle, da im pružimo jedan dan druženja, pa i neki poklončić. Zapravo, koliko ja razumem, da želite da pokažete Smederevsku Palanku u pravom svetlu. Baš tako, jel sam uspela to da, eto, jeste poenta, da se razume šta mi hoćemo. Eto, ta razmene, rekli ste, sa njima ćete raditi, sa mladima. Sa mladima. Razmene, jel tako? Dolaze kod nas, pa onda vi idete kod onda njih. Idemo kod njih. To se sve dešava tokom ove kalendarske godine. Tokom ove kalendarske. Biće dve školske, znači u aprilu će biti oni kod nas gosti, a mi ćemo negde u augustu ili septembru da idemo kod početkom njih. Školske. Početkom školske godine, znači dve školske godine. Biće uključeni svi naši učenici, koga bude želeo kao domaćini, ali nažalost ne možemo da povedimo puno njih, bit će to jedan tim. Vidjet ćemo u stvari ideje da vidimo ko se bude pokazao kao dobar domaćin, da posle možda bude i dobar gost. Možemo da vodimo samo decu koja neće biti punoletna. Ima tu dosta propisa u tom rajku, ja zovem rajko, a mi ćemo imati seminar za 10 dana za sve koordinatore, koleginica da nije lepo da ne pomenem, a malo da zaboravim, Danijela Nikolić, pedagog naše škole, i ja smo koordinatori, ali samo tu kao neko ko je u kontaktu i eto, treba da se ode na taj seminar i na obuku, a naravno bit ćemo uključeni svi, i vidim da kolege i đaci, koliko smo uspeli da ih obavestimo, su napred oduševljeni. Jer to je negde ono što smo i mi, ja ipak pripadam ovoj starijoj generaciji koja pamti bratstvo, jedinstvo, i ne samo na nivou tadašnje SFRJ, nego smo mi bili deca sveta, da se slobodno putuje, da se svuda osjećaš na svom terenu. Pa to jeste ideja svega ovoga i to treba pružiti mladima, i mi zaista utičemo na njih u svojim radom, i mislim da je to lepota. Evo, koliko ja vidim, vi ste sasvim zadovoljni onim što se dogodilo na kraju, da, bili ste, da, kao što ste rekli, i rezervani na kraju, jeste, i evo sada je se to i zapravo i konačno ste konačno, škola, da, jedna od super škola, je li tako? Da li taj program može i dalje da se nastavi? Da, da. Oni svake godine raspisuju konkurs za projekte, ako nam se bude dopalo, odnosno ako nam iskustva budu dobra, ako mi sebe budemo vidjeli u tome, ipak je sad ovo još uvek na nivou nekih ideja i našeg entuzijazma, vidjet ćemo šta je realnost, možemo da konkurišemo svake godine i zavisi kakav projekat nudimo. Ja sam gledala malo projekte, nisam se udubljavala, ali makar po naslovu, otprilike svi imaju tu sličnu crtu, da treba da se povežemo i da kako da se razlikujemo, isti smo.